u 15 za 1 mi nastavljamo dalje i ne bi bilo loše da vidimo kako izgledala jedna od njenih revija. Ona se zove Maša Ričinović, modni dizajner, Beograđanka je i sutra uveče će svoju novu kolekciju predstaviti svima u klubu Fili. Da, pa mislim, to je taj posao modela, kako sad da vam kažem, nije to baš tako ni lako. Hvala vam, dame, što ste večeras tu i što negde zaista možemo na živim lutkama, ali u najpozitivnijem mogućem smislu da oslikamo ono što nas očekuje, samo negde da naslutimo ono što nas očekuje sutra u Filiju. Maša Ričinović, beogradska dizajnerka, dobroveče, hvala ti što si tu. Evo, ja sam i nosila neke od tvojih modela, da to zaista nisam ni znala. Pa da, neposredno smo sarađivali. Upravo tako. I to je duži vremenski period, kad sam je izlagala u retro šiku i ti si imala priliku da poneseš. Da, retro šik je bio negde, da, da, to je ta priča koju ja volim, jer retro je nešto na što se ja uvek osvrćim i što uvek koristim u svom dizajnu. Volim da koristim futurizam, ali retro je uvek nešto što se prožima. Da, vidim, ali to je neka dobra kombinacija, definitivno. Sad, reci mi, ovo što smo sada videli zapravo nije bila tvoja prethodna revija, već ti si prilično ozbiljno pristupila predstavljanju tvoje nove kolekcije u beogradskom prostoru Fili, opet vrlo prepoznatljivo. Ulični hodač sada. Ulični hodač sada, uvek zaboravim to, vidiš, i opominjamo i uvek zaboravim, meni je Fili ostao. Pa da ljudi znaju za svaki slučaj. Da, ali ovo je bila zapravo sad i jedna vrsta castinga za modele koji će nositi, je li tako? Apsolutno, ovo je bio casting, a posle castinga radili smo fitting, gde su manekinke probale moje stvari, da smo odradili šminku, frizuru. Inače, to je čitav tim koji stoji iza svega toga. Ekipa iz L'Oreala takođe dolazi. To je edukativni Matrix tim koji će da radi frizure, na što sam jako ponosna. Verujem.
Iza mene stoji galerija Alt, koja je organizator ovog happeninga. I tako da smo napravili jednu malu, ali odabranu ekipu. Ajde malo da te upoznamo. Sutra uveče ćemo se upoznati sa tvojim radom. Naravno, evo i sad. Ovo je deo i ja nosim takođe svoju kreaciju, kao što vidite i devojke. Vidimo, prepoznajemo. To je samo jedan mali deo onoga što će se... Kada govorimo o tvom školovanju, odnosno negde na dogradnji znanja i sticanju novih na temu modnog dizajna, u pitanju je Francuska, je li tako, ili italijanska škola, da. Pa, znači kako ljubav, moda je uvek bila moja ljubav od malih nogu i jednostavno kad sam porasla i već kad sam shvatila čime želim da se bavim, moda je negde bila pravi izbor, iako ja studiram pored toga još nešto drugo, to su prirodne nauke, ali ovo je primarno... Prirodne nauke, stvarno? Ja sam student fizičke hemije i to završna godina. Divno. Tako da jednostavno volim da spojim lepo i korisno. Ali Mašo, šta sad kad završiš faks? Mislim, u kom pravcu krećeš? Je li fizička hemija? Apsolutno moda. Apsolutno moda je moj izbor. Što se naravno može i primetiti. Tome sam zaista ozbiljno pristupila i sutra na revi ću da pokažem sve ono do sada, znači sve je sublimirano u mojoj kolekciji koju ću sutra da predstavim u ličnom hodaču. Vidimo da tu ima neke vrste pogleda u budućnost. Definitivno si se i time poigravala. Kako ne. Pa samo ime ove kolekcije Vanilla Sky, znači nebo i sloboda i futurizam, pa opet i retro koji se provlači. Znači sve sam uspela da sklopim u jednu kolekciju. Ili beogradska publika već imala priliku, naravno da kada govorimo o dizajnerima, ono što je za negde za njih stvar, pa ne prestiža, ali prosto načina da prezentuju svoj rad, jesu Fashion Week ili Fashion Selection manifestacija. Jesu imali ljudi priliku već da te vide u okviru tih manifestacija? Nažalost, još ne. Ja postojim od prošle godine. Inače, moj brend se zove Lu Fashion. Dobro. Prijatelji mi vole da me zovu Miss Lu. Dobro. I tako se zovu moje etiketice koje možete vidjeti iza poleđine mojih haljina. Ja sam imala zaista samostalne revije, ali nisu bile u sklopu ni Fashion Selectiona, ni Fashion Weeka, što ne znači da ne planiram u budućnosti da uradim. Koliko su ti bitni materijali koje ćeš koristiti u izradi svojih kolekcija, odnosno konkretno Vanilla Sky? Jako je to bitno, jer taj materijal može da iznese tu moju ideju i nosi čitavu konstrukciju i koliko je materijal dobar, onda može priča da bude onakva kakvom sam i ja zamislila. Jel sama radiš to ili postoje naravno? Sve sama. Da, znači do finalnog proizvoda, apsolutno sve sama. I haljine, mislim, odevne predmete i nakite. Koji su propratni, jel tako? Da, evo kao što vidite, ovo je šeširiće, koji su opet neki redizajnirani retro, koji će biti zaštitni znak ove moje kolekcije, tako da, ali sve same radim. Mašo, gde bi mi mogli, uvijek postoji to pitanje, kada govorimo o jednom vrsti ovakvog izraza, prosto treba da budemo dovoljno smeli da bismo mogli negde u nekoj svakodnevici da ponesemo. Samo dovoljno da poželite da se osjetite tako. Apsolutno. A smelost je već nešto drugo. To je ono što se nekako s vremenom dobija kod žene, ali smatram, čak i devojka kad je mlada, ukoliko voli da eksperimentiše, mislim da su moje stvari pravi izbor. Pa kakvo ti je iskustvo? Negde si mogla da vidiš kako tvoje kolekcije, odnosno tvoja garderoba negde komunicira sa Beograđankama upravo kroz retro šik? Apsolutno. To je neki, ne znam, dijapazon devojaka od nekih 21 do 28-9 godina, što ne znači... Mladost znači. Apsolutno, ali što ne znači da moje modele ne nose i stari, veruj mi, imam jako puno prijateljica, koji su već postale prijateljice, koji jako vole da nose moje stvari i kupuju to što ja radim. Tako da, širok je dijapazon. Širok je dijapazon. Sutra uveče, ukoliko krećete sa revijom? U 9. Možemo da kažemo fashion show, ne revija. Biće revija, jako prijatna muzika, lep ambijent, ali posle samog tog defilea devojaka biće organizovan u donjem delu kluba, mali fashion room, gde će devojke moći da dođu, vide, pipnu to što ja radim, kupe stvari i da se družimo, eto jednostavno da me upoznaju i da pitaju za savet, bilo šta, bit će mi jako drago. Nama je bilo jako drago što si večeras bila ovde kao i vama, devojke, puno vam hvala što ste večeras bila ovde, profi sve odradile, znam da baš nije bilo lako. Sjajno, ali imate negdje i ekipu, zapravo ti si zadužena za šminku
šminku. Sad ne možeš to da mi kažeš jer nemaš bubicu, ali evo ljudi koji nosi modele... Mirjana Bates, moja profesionalna šminkerka koja radi obično na mojim revijama šminku i kao što vidite, večera se ona pobrnula za ovaj sjajan izgled. Koji upravo na adekvatan način prati kolekciju. Vanilla Sky. Ništa ne treba više reći, već treba biti sutra zato što je ovo samo deo onoga što je Maša Dečinović pripremila u svojoj novoj kolekciji, a da biste se u celini celosti sreli sa ovom mladom Beograđankom i sa njenim radom. Evo već sutra prilike General Ždanova. Pozivamo sve ulični da hodač, dođu. Je li tako? Da, ulica Resavska 32 u 9 p.m. Dobro, 9 p.m. ili 21 čas. Vidimo se, uživamo i na nekom dobrom partiju. Zasigurno znam da će se i to dogoditi spontano, a bit ćete u mogućnosti već da sutra uveče po završetku revije i posjedujete neki od ovih komada koje vam se budu dopali. Hvala vam, dame, što ste bili.